Super. Božji blagoslov, draga braćo i sestre. Jako mi je drago da budem sa vama. Za Makedoniju me vezuju jako lepe uspomene. Ne samo da smo pevali, jer sam ja imao čast i prednost kad sam bio mlad, da budem deo nekog muškog okteta iz Niša. Pa smo mi pevali za Glas nade po 50 pesama na makedonskom, na srpskom i na slovenačkom. I jedno nam se desilo, i dakle to otprilike mi uradimo za jedno 10 dana u Maruševcu. Tako je to bilo u ono vreme. I učili smo sa pastorima koji su bili Makedonci. I ja se sećam da smo u Nišu jedno vreme učili sa makedonskim zetom, kako mi to kažemo, Tasevski, koji je bio oženio jednu Nišliku, koje jako dobro znam jer su posle toga sam ih sreo u Čikagu, jer tamo su živeli. I eto, tako sam puno toga naučio i puno sam tako imao zadovoljstva da povežem izvesne stvari koje su bile super dobre. Osim toga sam dolazio sa horom Niške muzičke škole, koja je osvojila prvo mesto u Evropi 1974. godine. Pa smo pevali i u Ohridu, ali to je bilo jako davno. Kao što vidite, još me je gotovo i sramota da kažem koliko je davno bilo, jer 74. godina je sigurno 26 godina prošlog veka i 26 godina ovog veka, to je 52 godine. Ali eto, čuvam lepe uspomene, jer u Nišu ono vreme su dolazili ljudi iz Makedonije na Nišku pijacu, jer je Niška pijaca bila velika, ogromna, i ja baš pamtim, moja majka, odakle si ti? Iz Makedonije. Sve se pokupi što god treba da se pokupi, jer pamtimo jako dobro sve ono što je Bog vas blagoslovio. Tako da smo i mi koristili od tih blagoslova. Dakle, Makedonija je za mene pojam lepih trenutaka iz prošlosti. A da ne kažem godišnjih odmora na Ohridskom jezeru, to je nešto nezaboravno. Ja mislim da sam skoro imao prilike da budem na Ohridu na nekom pastorskom sastanku i eto, Bogu hvala, i odatle nosim lepe uspomene. Želim danas da vas ohrabrim, iako ću da upotrebim na prvi pogled teške tekstove. Ja bih želeo da vam kažem, i to je vrsta uvoda, ovo je Biblija. Jevreji su 70. godine posle Hrista izgubili hram. I onda su otprilike u mestu Javneja, ne znam ja kako se to kaže kod nas, se skupili oko 90. godina i postavili su pitanje kako možemo da nastavimo da budemo Jevreji bez hrama. I sada želim da vam otkrijem jednu tajnu koju mi ne volimo tako često da spominjamo, ali to naučimo tamo i to je vrlo očigledno za nas. Da li znate koliko ima zapovesti u judaizmu? Koliko zapovesti? Dakle, ovdje piše da ima 10 zapovesti, a kod njih nije 10 zapovesti. 613. 613. Postoji jedan problem za judaizam. Bez hrama
jedan Jevrejin može da drži samo 400 zapovesti. 213 zapovesti su vezane za hram. Postoji jedna knjiga kod Jevreja koja se zove Sefer, jer Sefer znači knjiga, Sefer HaHinu. Hinu, to znači vaspitanje. To deluje skroz čudno da Hinu znači vaspitanje, ali to je kako učiti decu, vaspitanje. HaHinu, to bi značilo Book of the Education. Dakle, drugim rečima, knjiga vaspitanja. Za svaku zapovest od 613 imate otprilike 4 do 5 stranica. I sve je objašnjeno. Kako treba da se drži, kako da se drži u Izraelu, kako da se drži van Izraela, s čim je to vezano sa Torom, s čim je to vezano sa prorocima, s čim je to vezano sa knjigama mudrosti i tako dalje. To je glavna knjiga koju svi znaju. To je kao neka vrsta jako bitnog, mi bismo rekli reference, dakle svi se pozivaju na tu knjigu ukoliko treba da se nešto diskutuje kako će da se drži jedna zapovest. Mi znamo tu knjigu, imamo tu knjigu. I onda mi prođemo sa Jevrejima i kažemo s ovim se slažemo, s ovim se slažemo, s ovim se slažemo. I dođe Jevrejin i on kaže ja isto se slažem. I on kaže ovo ja ne mogu da držim dok nema trećeg hrama. I vi razumete da je za njih pitanje trećeg hrama važno pitanje, jer tek onda kada bude treći hram oni će moći da drže sve ono što je Mojsije njima rekao da drže. Dotle kao da nešto nedostaje. I onda on kaže, bilo ko s kim poručavamo, onda on kaže, ovo ne možemo da držimo dok se ne sazida treći hram. A mi to zapišemo i onda im objasnimo pitanje Mesije. I onda prođemo još jednom kroz tu knjigu. I onda kažemo, ako prihvatiš Ješua, što znači Isus, ako prihvatiš da bude Mašija, što znači Mesija, on je to ispunio za tebe. I prođemo kroz svih 213 zapovesti. I svih tih 213 zapovesti su ispunjene u Isusu Hristu. I onda taj Jevrejin otvori velike oči i kaže, puno hvala na tome. I pitamo ga, kako vi gledate na to? Moram da pitam mog rabina. Tu je najteže pitanje. I zato je mnogo jednostavnije jednom Jevrejinu koji je van zemlje da dođe do saznanja da on može da ostane Jevrejin po nacionalnosti, a da u isto vreme može da prihvati Isusa Hrista. I onda i mi razumemo jako dobro šta to znači kad je Isus rekao, nisam došao da pokvarim zakon i proroke, došao sam da ispunim. I čak jedan Jevrejin koji već 2000 godina ne može da drži izvesne zapovesti, on zna, ukoliko prihvati Isusa kao Mesiju, da je taj Mesija ispunio za njega sve te zapovesti. To je za mene bilo veliko, veliko otkriće. I shvatam ono što je živa istina. Evo da vam samo čisto kažem, ovdje piše 10 zapovesti. Jer tako, ja barem mislim da piše 10 zapovesti. Znate šta znači reč zapovest? Ili zapovedi, kako vi tu kažete, zapovedi? Povedi. Znate kako se ja zovem? Propovednik. Šta to znači propovednik? Propovednik. Dakle, isti koren reči. Evo sada da vam čisto
pomognem da shvatite. Prorok znači dve stvari. To jest govori u ime nekoga. Rok baziran na korenu reči reč. Izgovara reči u ime nekoga. Ovako veli Gospod. Eto, to je smisao reči prorok. Prorok govori u Božje ime. Dakle, kada vi kažete zapovest je bazirana na govoru. Jer je taj izraz tu zapoved. Govor, kao što Jevreji kažu, oni ne kažu 10 zapovesti. Oni kažu 10 Božjih reči. I to nam zvuči onako čudno, kao da to ne liči na zapovest, jer je to reč. A sada jedan Jevrein će da vam kaže, pa znaš ti kad Bog nešto kaže, to je zapovest. Jer to je njegova reč, to nije ono što je čovjek izmislio. Nego kad Bog nešto kaže, to mora tako da bude. To ne može drugačije da bude. I kaže i reče Bog, neka bude svetlost. I nema druge teorije, nego mora na kraju da bude svetlost. Dakle, kada Bog govori, Bog izgovara reči koje su za nas zakon. A ko je Bog? Bog je ljubav. To je definicija Biblije, to nije moja definicija. Što znači da kada vi kažete 10 zapovesti koje smo mi pretvorili u naređenja, 10 zapovesti su 10 Božjih reči ljubavi. Jer ako ti kradeš, pa ti ne voliš bližnjega tvojega. Jer ako ti lažeš, pa ti ne voliš bližnjega tvojega. Jer ako ti činiš preljubu, pa ti ne voliš bližnjega tvojega. Ako stvarno hoćeš da voliš bližnjega, onda, da samo napomenem, jer je to jako bitno naglasiti, u čitavom ovom zakonu nam se lepo kaže, sve je napisano u budućem vremenu. Da kažem ovako, ne kaže zakon ne ubij, jer bi to bila zabrana. Zapovest kaže ti nećeš ubiti. Drugim rečima, Bog tebi ukazuje poverenje. Kao da kaže, ja znam da ti nećeš ubiti. Jer si ti moje dete. Jer si ti deo naroda koga sam ja izveo iz Misira. Ti nećeš ukrasti. Ti nećeš poželeti. To nije zapovest. To je posljedica kvalitetnog odnosa koga mi imamo sa Bogom. I kada Bog kaže, ja znam da ti nećeš poželeti. To kažem zato što znam da ćeš ti biti među onima kojim mu je omiljio zakon Božji i o zakonu njegovom razmišlja dan i noć. Dakle, kada kažete zapovesti, to je mnogo više vezano za izgovaranje, pričanje. Jer kad kažete zapoved, to znači da je neko nešto povedao. To znači da je neko nešto izrekao. I rekao je kao savršeni Bog, koji ne može da bude drugačiji nego što jeste. Kada se kaže Jahve, to otprilike znači, dosta me već znaš iz Biblije, nemoj više ništa da izmišljaš. Ja sam onaj koji jesam, koji ti je već predstavljen kao Bog ljubavi. Dakle, nije to samo da kaže, ja sam onaj koji jesam. Nego, to podrazumeva, sve ti je već objašnjeno o meni. Dakle, nemoj da dodaješ, da svojim rečima nešto kažeš. Sve što je potrebno znati o meni je već napisano u Bibliji.
Ja sam taj Bog koji jesam, koji sam već sam sebe predstavio. Zašto vam to kažem? Molim vas, otvorite vašu Bibliju i čak i ukoliko je sve ovdje napisano, želim da vas uvedem u jedan od najtežih tekstova Biblije. Sada ne znam, to je sve riskantno kad je nešto teško, jer mogu da kažem sigurno i ja neću ništa senzacionalno da govorim, uopšte. Samo ću da govorim ono što znamo, što je očigledno i kada čitate jevrejski to vam postane, nema diskusije po tom pitanju. I želeo bih da pronađete Danila 12. glavu od 1 do 4. Mi ćemo da obradimo kontekst, ono što je ispred i ono što je iza toga, ali ćemo čitati i zajedno. Molim vas, dakle, da otvorite Bibliju. Zašto vam to kažem? Jevreji su se 90-ih godina prvog veka dogovorili kako ćemo bez hrama. I onda su došli do zaključka. Centar bogosluženja u hramu je bio da se vidi slava Božja. Dakle, zašto ideš u hram? Psalam 27. Samo jedno ištem od Boga, samo jedno molim. Da gledam slavu Gospodnju. I kada kažete da gledam slavu Gospodnju, to se podrazumeva šekina, to se podrazumeva oblak slave Božije i ti dođeš i klanjaš se Božjoj prisutnosti. Jer se sećate kako je hram u vreme cara Solomona bio posvećen. Kaže, u trenutku dok su pevači pevali i muzičari svirali, 284 samih veštaka i trubača i čega god hoćete, oni su pevali Hodula Donaj Kitov, izvinjavam se što tako kažem, ali tako baš piše. Hvalite Boga jer je dobar, jer je velika milost njegova prema nama. To su pevali. I kada su to pevali, oblak slave se spustio. I od tog oblaka morali su da prekinu bogosluženje. Jer nisu mogli više. Bili su u oblaku. Upravo ono što se desilo u vreme 40 godina u pustinji. Sada, 90. godine Jevreji su rekli, mi smo dolazili u hram da vidimo slavu Božju. Sada to više ne možemo. Šta ćemo sada? Iz toga su zaključili, glavni deo bogosluženja je bio Bog i njegova slava. Sada, da bismo bili najbliži smislu bogosluženja u hramu, onda ćemo staviti u centar reč Božju koju čujemo. Dakle, dolazimo u crkvu ne da bismo mi filozofirali, nego da bismo čuli šta Bog kaže. Dakle, šta je propoved? Propoved je govoriti u ime Božje reči. Sve što je Božja reč je deo propovede. Zato je najbitniji element najbitniji element bogosluženja je Božja reč i objašnjenje Božje reči. Ako hoćete da vidite, to ćete i zapaziti u knjizi Jezdre i Nemije, kako su sveštenici objašnjavali reč. Neko pročita i onda se objasni. U ono vreme nije svako sedeo i imao svoju Bibliju, jer to je bilo komplikovano, to je bilo skupo, nemoguće. Nego su imali sveti manuskript i onda je jedan čitao, a drugi su slušali. Glavni, ja se u potpunosti slažem, glavni element bogosluženja je čitanje i objašnjavanje reči Božje. I zato bih želeo da
u neku ruku sa velikim poštovanjem pokušamo da otkrijemo zašto je nešto napisano u Bibliji za nas. Jer sve što je napisano, napisano je za nas, za mene. Ne za tebe, nego za mene. Ne prstom da uperim u druge. Kao što mi više puta kaže, jao, ovo si jako dobro rekao, dođi u moju crkvu, treba da čuje taj i taj i taj. To nije dobra varijanta, jer sve što piše, piše za našu nauku, za moju nauku. Evo da pročitamo 12. glavu od 1 do 4. U to će se vreme podignuti Mihajlo veliki knez koji brani tvoj narod i bit će žalosno vreme kakvoga nije bilo od kada je naroda do tada. I u to će se vreme izbaviti tvoj narod, svaki koji se nađe zapisan u knjizi. I mnogo onih koji spavaju u prahu zemaljskom probudit će se, jedni na život večni, a drugi na sramotu i prekor večni. I razumni će se sjati kao svetlost nebeska, i koji mnoge privedoše k pravdi, kao zvezde vazda i do veka. A ti, Danilo, zatvori ove reči i zapečati ovu knjigu do posljednjeg vremena. Mnogi će pretraživati i znanje će se umnožiti. Usput samo da kažem, ovaj zadnji stih uopšte ne govori o tehnologiji. Uopšte ne govori, kompjuteri će sve rešiti, veštačka inteligencija, znanje će se umnožiti. On uopšte tu ne govori. On odgovara, ovde zapisuje, anđeo zapisuje i govori Danilu, ljudi će u poslednje vreme istraživati knjigu proroka Danila i sve će bolje i bolje razumevati tu knjigu, jer će shvatiti da je poruka te knjige jako, jako važna. A tu bi stvarno mogao da pričam 3 dana i 3 noći bez ikakvih problema, jer jako teško da rezimirate 7,5, gotovo 8 godina u 40 minuta. To je super, super, super teško. Evo samo čisto ovako, da vam dam kontekst i mislim da ovde vidite. Kontekst je jako dobro sređen. U početku imate uvod i ja govorim o uvodu kao okretanje jedne nove stranice. Naprimjer, vi znate da knjiga proroka Jeremije u 1. glavi kaže, pita Bog Jeremiju, šta vidiš? A Jeremija kaže, vidim lonac. I reč koja je upotrebljena na jevrejskom znači nafua. Dakle, to je onomatopeja duvanja. Jedan lonac koji se duva ka severu. Mi to loše prevodimo, ali nema veze. Na originalu to znači vidim lonac koji se duva, nosi prema severu. I Bog njemu kaže, dobro si video, jer će lonci iz hrama biti oduvani prema severu. I zadnja glava Jeremije kaže, evo ono što je Jeremija video se ispunjuje, 52. glava, stiže Navuhodonosor i svi lonci i šerpe i svi sudovi iz hrama se nose. Kako počinje Danilo? 1. glava. Jerusalim osvojen od strane Vavilona i svi šerpe i lonci su otišli u Vavilon. 5. glava Danila, možete da kažete obešćaćenje, jer tako se kaže kod nas, svih onih sudova iz hrama, što znači kraj Vavilona. Vrhunac obešćaćenja znači u isto vreme i kraj Vavilona. I onda imate
Jezdru, knjigu o Jezdri, koja kaže da se Bog brine i za najmanji sud iz hrama i vraća ga i broji se i nijedan nije nedostao. I onda vi kada kažete, ako se Bog tako brine za sudove iz hrama, a mi smo sudovi, jer u suštini ako vi čitate apostola Pavla, shvatate da smo mi sudovi ili na čast ili na sramotu, to onda znači da se i Bog za nas brine, jer nas je pozvao u ljubavi i On će nas sačuvati u ljubavi. Popodne ćemo govoriti da je Bog sačuvao sve što mu je dano, osim sina pogibli. Jer znate taj tekst. Sada, ukoliko shvatamo da je prva glava, Jerusalim pada, ali Danilo i njegovi drugovi ostaju. Nema veze što je pao Jerusalim, ostali su heroji vere. Čak kada se sve ruši oko vas, kada su bombe ogromne, kada čujete, znaš šta, do 28. februara mi smo imali samo generalnu probu ispred, a onda su došle rakete iz Irana, 5 sprata visoke rakete, i kada to grune, onda se mi šetamo po našem, kako se kaže, podrumu, zaklonu, dosta dugo. Ja mogu da vam kažem dosta dugo. I to uopšte nije jednostavno. Jer je žalosno koliko je čovjek usavršio sredstva za ubijanje drugih. Žalosno. Ali je to živa istina. Evo, dakle, Jerusalim je pao, Danilo i njegovi drugovi ostaju. I sada imate dva različita koncepta, jer kao što znate, vi imate Danila pisanog na haldejskom jeziku i na jevrejskom jeziku. Sada, u prvom delu, od 2. do 7. glave, vi vidite ovdje ovo što je žuto napravljeno, nam se kaže, druga glava, svi znaju napamet drugu glavu, posle 4 carstva dolazi Božje carstvo. 7. glava, posle 4 zveri dolazi sud. U suštini 4 zveri nisu toliko bitne. One samo pokazuju da Bog zna šta će biti unapred. Ali tih 4 carstava se trude da budu glavni na pozornici. Evo da vam kažem kako mi razmišljamo u Jerusalimu, jer se to čuje i čita po novinama i televizoru. Pre neki dan je bilo i pitaju ga, kako vi predviđate šta će biti narednog meseca? I jedan general kaže, pravo da vam kažem, nikada nismo bili tako nesigurni kao danas. Jer mi shvatamo, kada Donald Trump dobro spava, tako on kaže, nisam ja to rekao, kada Donald Trump dobro spava, on ujutru porazgovara sa novinarima i cene nafte idu dole. Ali ako on loše spava i onda ne razgovara sa novinarima jer je loše volje, i onda cene nafte idu gore. I pravo da vam kažem, ostalo nam je jedino da se molimo Bogu da Donald Trump dobro spava. Kaže, unpredictable, dakle ne znaš šta će da se desi. I to je otprilike realnost. Zašto on govori o ovim carstvima? Zato što je Navuhodonosor hteo da ima potvrdu da je on glavni, da je on naj. I Danilo njemu kaže, ti si glava zlatna, ali će posle tebe doći neko drugi. Jer nema ljudskog carstva koji će da drži celo vreme pod svojom kontrolom čitavo čovečanstvo. I lepo kaže tekst,
Prvo carstvo i drugo, i znamo i Vavilon, i Medopersija, i Grčka, i Rim, i 10 prstiju, i ne mogu zajedno. To je sve uvod da se kaže ono najbitnije. A u vreme tih careva Bog će podići svoje carstvo. To je smisao istorije. Smisao istorije nije da li je ovaj predsjednik glavni, da li je ovaj car bolji od onoga, šta će oni uraditi, koji broj cipela nosi Vladimir Putin, nemam pojma. No ono što je bitno, da u vreme tih careva, u vreme tih previranja, Bog uspostavlja svoje carstvo. I to carstvo će trajati večno. I to uspostavljanje carstva je najveća pravda koja je mogla da se ispuni. I zato se kaže u 7. glavi, posle svega toga će sesti sud. Jer se sećate svog objašnjenja. Jer on je hteo mnogo toga da uradi, ali će sesti sud. I šta će sud da kaže? Sud će dati svecima svecima Boga, carstvo svoje. To je glavna poenta. Glavna je poenta da ljudi razmišljaju previranja, sve moguće varijante, najbolje moguće rakete da bi bilo po njihovom, ali će biti po Bogu. A kada Bog kaže, onda će biti, kao što i ovdje vidimo, posle 4 carstva dolazi sud, i sud po pravdi deli carstvo svecima Božjim. Kada se mi molimo u Oče našu, da dođe carstvo tvoje, to je upravo da se ispuni sve ono što je već najavljeno. Drugim rečima, ne da mi sumnjamo da neće da dođe pa kažemo, ajde Bože da dođe. Nego ono će stvarno da dođe, mi bismo samo hteli da to bude što pre. I onda, to je 2.7., 12. glava, posle severnog i južnog carstva, Mihajlo ustaje da brani svoj narod. I narod će biti kao zvezde koje sijaju vazda i do veka. A onda više neće da bude, ne znam ja, gospodin Macron ili ne znam ja, bilo ko drugi, da ne spominjemo imena poznatih ljudi današnjice, jer ne želimo da se rugamo njima. Mi samo hoćemo da kažemo, da cenimo, nije to jednostavan posao. Mi cenimo sve što oni rade, ali oni moraju da znaju, jako je bitno da i oni ostanu u kontaktu sa onim što je Bog rekao da će biti. Jer je Božja reč zadnja reč. To će uvek ostati tako. Onda imate 3. glavu i 6. glavu, testovi, ispitivanja, ispit. Znate šta znači ispit? S jedne strane peć ognjena za Danilove drugove. 6. glava, jama lavovska za Danila. Nije bilo jednostavno, ali je Bog zatvorio usta lavovima i s druge strane 4. je došao usred ognja. A onda stiže 4. i 5. glava, sa jedne strane Navuhodonosor, koji proslavlja Boga, jer shvata da nema većeg Boga. Bog na nebu, Danilov Bog, zna sve i drži čitav svemir i on se klanja njemu. S druge strane, u 5. glavi imate Valtasara koji obeščašćuje Boga i to postaje kraj Vavilona. Ako gledate kasnije, zaključit ćete da imate očišćenje svetinje u 8. glavi, a s druge strane imate i očišćenje krasne zemlje. Samo bih rekao da 8. i 9. glava su usko povezane. One govore da u čitavom tom procesu očišćenja Bog je uvek milostiv prema izraelskom narodu i daje im 70 sedmica milosti. Nažalost, velika većina nisu to prihvatili i mi razumemo o čemu se radi.
I sada se postavlja u 10. i 11. glavi šta će biti tvome narodu. I onda mi razumemo da svo to objašnjenje čitave 11. glave mislite, wow, koja teška istorija, politika ove planete. Sve to samo napisano da se kaže da će na kraju svih borbi, političkih borbi protiv Boga, jednostavno Bog imati svoju reč. Ja se sjećam kad sam bio mlad, pravo da vam kažem, u jednom određenom trenutku su me pozvali pred nastavničko veće, zato što nisam išao subotom u školu nego u crkvu. I oni me pitaju zašto? A vi možete zamislite, 17 godina dete, šta će onda kaže onima koji su profesori, direktori, komunistički predstavnici i tako dalje. U suštini ti nekako kao da se treseš, a ne toliko mnogo da razmišljaš da imaš nešto specijalno da kažeš. I bio je jedan čika Buda Popović, ako možda neko zna, iz Niša, koji je bio pravnik. I on kaže, znaš šta, evo ovako ćeš da uradiš. I ja sam tako uradio i Bogu hvala, odgovorio na najbolji mogući način kao što je i trebalo da se odgovore. U to vreme sam ja razmišljao, da skratim, da ne budem dug, u to vreme sam ja razmišljao, jak je ovaj komunistički sistem. Pa sam mislio, evo, Pax Romana, to jest Rimsko carstvo je trajalo 500 godina više nego što mu kažemo, pa Otomansko carstvo je vladalo ne znam koliko, sigurno će i ovi nekoliko 2-3 veka da doguraju. A u ono vreme nisam razmišljao da 89. godina dolazi jako blizu i da koju deceniju, da kažemo nema ni 20 godina kasnije, niko ne spominje komunistički sistem. Jer su i sami shvatili da je to ljudski način razmišljanja. I to je ono što i mi zaključujemo i ovdje iz ovih previranja iz 11. glave. Dakle, evo, ukratko ja idem brže, ja bih samo hteo da kažem, ukoliko da vam pojednostavim 11. glavu. U 11. glavi imate uvod u kojoj Gavrilo govori o medo-persijskom periodu, pošto je to bio period u kome je živeo Danilo. Onda govori o Aleksandru Makedonskom i podeli posle njegove smrti. I onda treća stvar, prva etapa sukoba Severnog i Južnog carstva. Nastavak borbe za prevlast, ali čisto za vašu orijentaciju. U 22. stihu 11. glave se spominje knez zavetni, Isus Hristos. Dakle, u svemu tome nije zaboravljen Isus Hristos i najvažniji događaj. Dakle, ja čitam 22. stih, i mišice koje plave on će poplaviti i polomiti, pa i kneza s kojim je učinio veru. Ali to uopšte nije originalni tekst i ja ovako otprilike kažem, i isto tako gledate engleski prevod i isto tako i knez zaveta. Knez zaveta je bio uništen, slomljen, knez zaveta. A to je ono što je najbitnije. Bog je veran svome zavetu. I sada idemo dalje i stignemo do 39. stiha gde se nastavlja borba za prevlast. I onda dolazi stih koji vrlo malo pastora vole da propovedaju. Jer to je sve nekako unapred, ovo što znamo to je prošlost pa je lagano, a ja neću ništa da nagađam, ja ću samo da kažem ono što mi znamo iz tih posljednjih stihova 11. glave. I evo čitam. A u posljednje vreme južni će se car pobiti sa njim, to jest sa severnim carem. I car će severni udariti na njega, na južnog cara,
kao vihor s kolima i konjinicama i mnogim lađima. Znate, kad vi čitate to, u našoj crkvi, ruskoj crkvi u Hajfi, i samo pogledate kroz prozor i vidite ogromno Sredozemno more iz naše crkve, jer je to dosta visoko. I uzmete dvogled i vidite da svugde okolo imate brod do broda, vojne brodove. I onda sada čitate ovaj tekst i kažete i udarit će na njega kao vihor s kolima i konjinicama i sa mnogim lađama. Onda kao nekako da bolje razumete, jer znate o čemu se radi, jer se radi o krasnoj zemlji. Kaže, i ušavši u zemlje poplavit će i proći i doći će u krasnu zemlju i mnogi će propasti, a ove će se izbaviti zemlje iz ruku njegovih. Edomska, to je istočno od Jordana, Moavska i glavni deo sinova Amonovim. To je sve van obećane zemlje. I posegnuće rukom svojom na zemlje i zemlja Misirska, to jest Egipat, neće umaknuti. I osvojit će blago u zlatu i u srebru i sve zaklade misirske. I Livljani i Etiopljani ići će za njim, ali će ga glasovi s istoka i sa severa smesti, te će izaći sa velikim gnjevom da pogubi i zatre mnoge. I razapeće šatore dvora svojega među morima. Zapamtite ovo sledeće. Na krasnoj svetoj gori. Nema puno mogućnosti za tumačenje ovoga. Na krasnoj svetoj gori, to je brdo Hrama. Pokušajte da date neko drugo rešenje, vrlo ćete teško uraditi. I kad dođe svome kraju, nikomu neće pomoći. U to vreme Mihajlo će ustati da brani svoj narod. Evo ukratko, u poslednje vreme južni car napada severnog cara. Južni car je očigledno Egipat, je od uvek je bio, sever je uvek bio Vavilon, ili ono što taj Vavilon predstavlja simbolično. Vavilon je i njegova koalicija simbol zbrke i konfuzije, jer vi to znate, to ne treba puno pričati. Severni car uzvraća napad kao vihor i on prepravljuje mnoge zemlje i ulazi u krasnu zemlju, i sada tu nema neke velike diskusije, krasna zemlja je Izrael. I ulazi sa kolima, konjima i mnogim lađama, mnogobrojne ratne metode kroz brze napade i poplavit će i proći. Ono što počneš rat i za nedelju dana završen rat. Jer kažu, kako su uspeli da završe za nedelju? Ali tako, dogovorili su se, napadnu i onda urade što urade, pregovaranje, mir. I opet prođe godinu dana i onda brzo poplave i prođu, diskusija i mir. Eto, to je što danas otprilike i mi doživljavamo. Očigledno je da se radi o regionalnom sukobu, ne samo o jednoj zemlji. Regionalni sukob, severni car pruža ruku na zemlje, Egipat ne uspeva da izbegne njegovu vlast, Jordan i Saudijska Arabija, to sve spada u one careve koje smo već spomenuli, su kao zemlje sačuvani, Liban i Etiopija podržavaju severnog cara. I onda nastavljamo dalje, severni car ima ekonomski koristi jer uzima zlatne, srebrne zaklade, kao i svi ratovi, ovaj posljednji rat se vodi iz ekonomskog interesa. Dakle, ja govorim o posljednjem ratu, ljudi uvek žele interes. I to je očigledno. Glasovi sa istoka i sa severa će poremetiti ratne planove, jer oni su hteli da to ostane regionalni sukob, ali glasovi sa istoka i severa hoće da prete
da se to raširi, da to postane mnogo širi, gotovo planetarni sukob. Zato severni car izlazi da pogubi i zatre mnogi. Severni car razapinje šatore između mora, i kad kaže se mora, govori se u množini. Koje su to mora? Slučajno je bilo jednom, imao sam gosti iz generalne konferencije i bio sam s njima u Eilatu, pa sam posle toga otišao u Galileju, pa sam posle toga otišao u Haifu, pa sam išao u Tel Aviv i onda su se vratili u Kumran, a uopšte nisam planirao. I da spominjem, dakle, bilo nas je 4, svih 5 muškaraca, dakle 4 gostiju, i oni su rekli, ja bih jako volio da se kupam u Crvenom moru. Nema problem, kupamo se u Crvenom moru. A jedan drugi kaže, ja se nikad nisam kupao u Mrtvom moru. Pa ja kažem, nema problema, kupat ćemo se u Mrtvom moru. A jedan kaže, ja bih hteo da se kupam u Galilejskom jezeru. Ok, nema problema, oni to zovu more. Dakle, Galilejsko more. I na kraju smo rekli, pošto smo se već okupali u 3 mora, ajde da se okupamo i u 4. I u Haifi smo se kupali u Sredozemnom moru. Ja samo onako čisto, kada pitate jednog Jevrejina, gde ideš na godišnji? Oni obično pitaju, na koje more ideš na godišnji? Jer imaju više mogućnosti. Tako ja da kažem, on razapinje šatore između mora. Dakle, više mora, to bismo rekli, u blaženoj zemlji, dakle, krasnoj zemlji i na krasnoj Svetoj gori. Trijumf severnog cara je samo prolazan i doći će sve ovome kraju i usamljenost severnog cara i nikomu neće pomoći. Tekstualna identifikacija. Jug, to je Egipat. I sada ja bih želeo samo čisto onako da kažem, sa puno ljubavi prema mnogo dobrih ljudi koje sam našao u islamu. Ja sam služio vojsku u Doboju. Islamski kraj, ako smem da kažem. Da nije bilo muslimana, ja ne znam kako bi se izvukao. Jer su vidjeli da nisam kao ostali, da jedem istu hranu koju oni jedu. I tako su bili dobri prema meni, da ja ništa ne mogu da kažem protiv muslimana. Ali želim da kažem da poruka koja je u Kuranu je u kontradikciji sa biblijskom porukom. I to svi znaju. To ne treba jako puno objašnjenja. Ako vi govorite o Egiptu koji napada, vi znate da je 1967. godine počeo rat, i veliki rat, u kojima su učestvovale mnoge zemlje, a između ostalog glavni i vodeći je bio Egipat. Od uvek je postojala tenzija između Jevreja i muslimana. Ali morate nešto da znate. Dozvolite da vam to objasnim. Jednom sam bio na jednom sastanku religijskih vođa i ja vidim da rabin priča nešto čudno. I vidim da jedan imam priča nešto čudno. I onda ja čisto da bi se razjasnilo u mojoj glavi, ja njima kažem, evo zamislite da ima 2 mesta, 2 grada, jedan pored drugoga. 50.000 hrišćana u jednom gradu i 50.000 muslimana u drugome gradu. Rabinu, kaži ti meni, zamisli da ima 50.000 Jevreja. Gde biste vi izabrali da budete? Sa 50.000 hrišćana ili sa 50.000 muslimana? A on mi onako brzo odgovorio, pa to nema šta da se diskutuje, mi bismo uvek izabrali muslimane. Ja sada kažem, zašto? I on otvoreno, oni se ne boje, oni vam na Bliskom istoku sve vam se kaže u 3 reči.
Dakle, oni ne idu okolo. On kaže, ako gledate dobru istoriju, Jevreji kada žive sa muslimanima, oni su na miru, jer nijedan musliman nikada nije poslao, nijedan Jevrej nikada nije postao musliman. A kada Jevreji žive sa hrišćanima, previše ima onih Jevreja koji postanu hrišćani. I ja sam se onda zamislio i rekao, razumem mnogo bolje nego što sam ranije razumeo, da oni gledaju drugačije jer žele sačuvati jedinstvo jevrejskog naroda. I potpuno to cenim. Ali želim da kažem da bez obzira što čuvaju to jedinstvo, još od 1948. godine do danas postoji konflikt između judaizma i islama. I da kažemo da ovo što se danas radilo, se radilo upravo zbog ovoga. Sve trupe Hamasa su se zvale Brigade Al-Aqsa. Možda ste čuli, možda i niste čuli. A mi to znamo zato što tamo živimo. Drugim rečima, krasna Sveta Gora je nešto što je glavni cilj za islam. Ja ne govorim protiv, ja samo kažem koje su činjenice. Muslimani, uvek da vam kažem, za nas muslimani, jer moja žena je radila na muslimanskoj strani 5 godina, su jako dobri ljudi, jako ljubazni, spremni da vam pomognu, nisu komplikovani. U neku ruku i sa Jevrejima je mnogo teže, jer oni su na svojoj teritoriji i jednostavno ti odbrusi kako hoće i s njim moraš jako, jako pažljivo. Sa muslimanima to je uživanje. I ja tamo kažem da mi nemamo nikakav problem i ja sam jako zadovoljan što postoji grupa ljudi, hrišćana, a to su adventisti, koji vole sve ljude, koji vole da kažu da cene Palestince. To je malo zvuči čudno za Jevreje, jer ti moraš biti ili sa jedne ili sa druge strane. A neko ko dođe da voli sve ljude, oni ne znaju gde da nastave, Ja kažem, pa znaš šta, sve su to Božja deca. I mi moramo da volimo sve ljude. Zašto? Zato što je večno evanđelje upućeno svakom koljenu i jeziku i plemenu i tako i narodu. Zato smo mi tamo i zato sam srećan što smo mi tamo. Zato što mi smatramo da je moguće da svi narodi žive složno u miru. Jednom sam bio zaglavio u jednoj velikoj grupi ljudi i svi govorili protiv adventista, jer adventisti nisu dobro došli u svim krajevima Izraela. Jer oni kažu, vi mućkate, adventisti mućkaju, hoće da drže subotu bez da budu Jevreji. I veliki njihov rabin kaže meni, Daniel, tako me zovu, Daniel, hrišćani imaju nedelju, Jevreji imaju subotu, muslimani imaju petak, a vi sedite na sve moguće stolice. Morate da nešto izaberete. Ja kažem, ja izabiram Božju reč i citiram njemu, pevajte Gospodu svi narodi, pevajte Gospodu sva zemljo, što znači svi narodi trebaju da slave Boga. Svi narodi treba da se ujedine, da budu jedno u poštovanju Boga. To je jako težak rečnik za mnoge od njih. Ali to je ono što moramo da kažemo. Nije ta Sveta Gora ili da kažemo krasna Sveta Gora problem. To je problem ljudske interpretacije, jer Bog ne čuva krasnu zemlju za nas. Se slažete sa mnom? Bog nam sprema novi Jerusalim i u novom Jerusalimu znamo da ćemo imati mir za uvek. Dakle, postoji sukob koji se vrti oko Svete Gore, to jest oko brda hrama.
U to vreme, kada dođe do tog sukoba, Mihajlo ostaje u odbranu Danilovog naroda. Ipak konačno izbavljenje nije određeno posjedovanjem teritorije, već pripadanjem Bogu. I on kaže, u to vreme dolazi Mihajlo i bit će izbavljeni, da izbavi narod. I bit će izbavljeni svi koji su zapisani u knjizi. Ne svi koji su obrezani, ne svi koji su učili 3 godine judaizam i ne znam ja šta i išli u hram. Ne, nego oni koji su zapisani u knjizi. Ellen White to jako lepo kaže. Ima jako puno adventista koji su zapisani u crkvenim knjigama, a koji nisu zapisani u nebeskim knjigama. I onda je ona dodala, a ima i puno onih koji su zapisani u nebeskim knjigama, a nisu zapisani u adventističkim knjigama. Što znači da ima puno van ovog tora jako dobrih ljudi koji će doći ka Mihajlu, ka Isusu Hristu, ka onome koji je spasenje. Da li znate da se Isus zove na jevrejskom Ješua i da se na jevrejskom spasenje kaže Ješua? Kada se kaže kako su lepe, krasne noge oni koji go nose dobre glase, koji objavljuju Ješua. Wow, za nas to je nešto neverovatno. Ja kažem njima, onima koji znaju dobro da čitaju, evo ovo ja verujem. I onda oni počnu, ali im treba jako puno vremena da shvate da dolazi Bog koji nosi spasenje. Oni smatraju da čovek treba da se trudi da bi dobio spasenje. Mi kažemo da je spasenje dar koga dobijemo od Boga i u isto vreme dobijemo i silu da možemo da hodamo onako kako je i on hodao. Ali to nije zbog nas, to je zbog njegove sile. Kaže, i u to će se vreme, idem brzo, podignuti Mihajlo, što znači staće, izbiće se, zauzet će najveći položaj. To je otprilike znači veliki knez koji stoji za sinove tvoga carstva, tvoga naroda. I bit će vreme nevolje, velike nevolje. Da napomenem da originalni tekst kaže ovde kako nije bilo od kada je naroda do tada. Izraz narod se na jevrejskom kaže gojim. A vi svi znate da su narodi postali od potopa. Jer pre toga narodi nisu bili. Isus govori da će doći vreme koje nije bilo nikada. To je druga stvar. Ovde se citira da od vremena Nojeva do intervencije Mihajla će biti najteže vreme. Došla je jedna osoba kod nas u Advent House i kaže, ja bih želeo da, to je bračni par, adventisti iz Kalifornije, ja bih želeo da budem kod vas. Moja žena mi telefonira i kaže, neće da mi daju pasoš, a ja ne mogu da ih primim da spavaju bez pasoša, jer to pravilo države, ne možeš ti da držiš bilo koga, mora da imaš kopiju i to je sve. I ja dođem i razgovaram i on kaže, da li znate da je Armagedon počeo? Najverovatnije prema vašem mišljenju to je tako. Ja nisam siguran da je, i onda je on se naljutio, jer on je smatrao da je Armagedon počeo. I on smatra da će vrlo uskoro svi adventisti doći u krasnu zemlju da bi preživeli.
A to nije naučio ni u Bibliji, ni u duhu proroštva. Ne smem da vam pričam sve, jer previše pričam. Sve različite verzije koje postoje, čak i ovim tekstovima. Ali želim da vam kažem, bit će loše vreme i Izrael nije rešenje. Jer u Izraelu adventisti su u najgorem položaju u odnosu na sve ostale. Mi smo im velika konkurencija. Jer razumete šta to znači? Jer mi držimo subotu, jer mi jedemo čistu hranu, jer mi kažemo da će Mesija skoro da dođe. Pa oni kažu, pa kako možeš ti da te 3 stvari držiš i nisi Jevrejin? Kako to? Oni to ne razumeju. I mi im smetamo. I ja zato kažem, ako ste možda sanjali da u Izraelu svi drže subotu, da će vam biti lepo za vreme progonstva, ja vam kažem, loše ste nekako izračunali. Ono što je vama potrebno je da budete blizu Mihajla, kneza, koji će ustati da izbavi svoj narod, bez obzira gde se ko nalazi. A on će izbaviti ne sve Jevreje, ne sve adventiste, nego samo one koji su zapisani u knjizi života. I evo 2 zadnje stvari koje još imam da kažem. U tom tekstu ćete pronaći retke tekstove koji govore o delimičnom vaskrsenju. Kako ćete objasniti tekst koji kaže i vidjet će ga svako oko i oni koji ga probodoše? Biće delimičnog vaskrsenja, kao što je i ovdje zapisano, i mnogo onih, ne svi, nego mnogo onih koji spavaju u prahu zemaljskom, dakle, neki na smrt, neki na život večni. Oni koji budu ustali, velike ličnosti borbe između dobra i zla, oni koji su razapeli Isusa Hrista, ustaće da vide cara slave. I to je vrlo jednostavno i razumeti i objasniti. Sada, razumni će se sijati, kaže tekst ovde, kao svetlost nebeska. Ja bih želeo sa ovim da završim. Braćo i sestre, zašto smo mi adventisti? Zato što nas je Bog dozvao ka čudesnom videlu svom. Mi nismo adventisti zato što dobro poznajemo Bibliju, čitamo, istražujemo i tako da. Mi smo poznati zato što nas je Bog privukao ka sebi. Bog nas je obasio svojom svetlošću. Ja se sećam Jean-Jacques Rousseau, koji je bio u veku svetlosti, i on govorio i kaže, vek svetlosti to znači vraćanje ka prirodi. I čitav vek svetlosti je bio vraćanje ka prirodi. Danas, vek svetlosti, današnji 21. vek, je imitacija svega moguće. Od prilike. Ali to nije budućnost. Kaže, liči na muško, ali je žensko. Smatraju da je to izuzetno ostvarenje. To nije izuzetno ostvarenje. Jedino svetlo sa neba može čoveka da okrene nabolje. I to treba tražiti svakog dana. Ako ste nešto zapamtili od ovoga što ja ću da kažem, zapamtite ovu rečenicu. Reč je tvoja, žižak nozi mojoj i videlo stazi mojoj. Što duže budete uz Bibliju, to ćete dobiti veću svetlost. A u zbrci ovog vremena jedino vam je svetlost potrebna. Pa vas molim, čitajte Bibliju, jer znam da Bog želi da se razumni sjaju kao zvezde vazda i do veka,
da nikada ta svetlost ne prestane. Bez obzira gde se nalazite, vi ste u jednoj jako lepoj zemlji. Ona nije samo lepa u narodnim pesmama, ona nije, samo lepa dobrom hranom. Prava vrednost jedne zemlje su ljudi i prava vrednost jedne zemlje su prosvećeni ljudi. Čitajte da možemo i mi biti u skladu sa onim što je Isus rekao. Vi ste videlo svetu. Ne možemo mi površnim čitanjem 5 minuta ujutru i 5 minuta naveče, kada dođemo u kontakt sa ljudima koji su izgubljeni, da im prenesemo radosnu vest o spasenju. Mi moramo da znamo, mi moramo da doživimo, mi moramo da imamo svakodnevno iskustvo sa Bogom. Molim vas, braćo i sestre, budimo razumni i svetlimo, ne našom svetlošću, nego božanskom svetlošću. I tada će Bog ostvariti ono što je naumio kroz svakoga od nas. Neka vas sve Bog obilno blagoslovi. Ovo sam hteo da vam pokažem, da sve što sam ja doživio u Izraelu, sve je zapisano u Bibliji. Nemam šta da se čudim. Zaključak. Kaže, imam jednu aplikaciju koju upotrebljavam svakog jutra, koja kaže, ja unesem gde hoću da idem. Na primjer, ja ne znam šta ima ovde poznato u Kavadarcima, napomenite nešto. Kažete nešto. Kako? Jezero, do jezera. Ja sada napišem jezero. I ta mi aplikacija napiše zeleni put, žuti put i crveni put. I ja nigde ne idem dok to ne pogledam. Zeleni put, to će biti ok. I obično je zeleni put najduži jer obilazite. A žuti put je, već znaju da je bilo zakački, gde su se i tu nije pametno, ako već mora da ideš, otvori dobro oči i pazi šta se dešava oko tebe. A crveni put, nemoj ni da pomisliš. Tako mi živimo 7 godina. I najčudnije u svemu tome je da sam, ja kažem moje ženi, najčudnije je da smo prihvatili da je to normalno. Da ja kad izađem iz kuće ne mogu da uradim ništa dok ne otvorim aplikaciju. I da to računam da je normalno. U svakom slučaju da je normalno je sigurnije. Ali nije normalno da ne bude sigurno. Svakog dana uz Bibliju. I Biblija će vam reći, ovo ti je zeleni put, idite po njemu. Stanite na vašim stazama i pitajte za božanske putove. Oni su blagosloveni putevi. Amen.